Građanska inicijativa Zajedno za vodu organizovala je protest na Trgu slobode u Zrenjaninu, donoseći balone sa vodom ispred gradske kuće. Imam 75 godina, živim u Zrenjaninu. Moja baba je pila ovu vodu i živela 95 godina. Zaista je ovo istina. Mogu i da izvadim čak i njenu umrlicu, da pokažem da ja mislim da smo pili tu vodu i da nam ništa ne fali. Ja i dalje pijem i evo živim 75 godina. Ne znam šta drugo da vam kažem. Nisam protiv nikoga, nisam za nikoga, ali kažem ono kako jeste. Da je zaista, da mi niko ne zameri. Voda nije ispravna već 15 godina, pa praktično ona je zabranjena i za piće i za kuvanje. Ko je po vama direktno odgovoran za sve ovo? Direktno? Živimo u banana državi Srbije, ljudi Boži, ko je direktno odgovoran? Odgovorna je svaka vlast gradske kuće. Da li je voda ispravna ili neispravna? Šta ti misliš? Ono što su kazale nadležne institucije što stoji po zakonu jeste da je ova zrenjaninska voda već 15 godina neispravna i mi smo se ovde okupili u ime građanske inicijative Zajedno za vodu da pokažemo da je ovom narodu dosta da ove ćuti i da kupujemo flaširanu vodu, no mi smo ovde danas da im vratimo upravo ovu ambalažu. Da li ste negde nosili vodu na analizu? Na analizu? Ja lično nisam nosila vodu na analizu, ali ovde imaju ljudi ispred političkih organizacija koji su nosili vodu na analizu, da sam ja lično imala uvid u te papire i stoji da je voda neispravna za piće, da nije zdrava za naše građane, kako one male, tako naravno i nas. Organizator protesta Dušan Kokot obratio se okupljenima. Danas nemamo ispravnu vodu za piće, znači ta tragedija i ta naša robija se nastavlja. Odgovorni su svi dok ne kažu ko je odgovoran. Znači, mi imamo potpisan ugovor koji je nezakonit. Znači, mi smo, kada smo se okupili pre dva meseca, rekli ljudi dajte da vidimo šta se sa tim postrojenjem dešava. Mi dva meseca imamo zid čutanja. Niko nam ne odgovara ni na jedan dopis. Znači, dogod neko ne izađe od ljudi koji sede u ovoj zgradi iza i ne kaže odgovoran je taj i taj i taj i taj snosi i moralnu i političku i krivičnu odgovornost, do tada su svi odgovorni. Na sve ovo oglasio se i gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić. Zna se, dogovor je napravljen u prošlu sredu, sad ovo, znači pre dva dana. Izvođač je dobio nalog da pokrene fabriku, a kad će on to uraditi, ja to stvarno ne mogu da vam kažem da li za nedelju dana, dve nedelje ili tri nedelje, ali znači veoma sam zadovoljen tim dogovorom, konačno smo krenuli u konkretnu realizaciju. Bilo je nekoliko sastanaka u kabinetu premijerke, ide u dobrom pravcu i siguran sam da će Zrenjaninci vrlo brzo dobiti dobru vodu u svojim stanovima. Kako komentarišete to što su ljudi koji su bili okupljeni ispred opštine direktno krivili sadašnju vlast, čak spominjući vas? Slušajte, ti ljudi koji su organizovali ovaj skup, 12 godina su vodili ovaj grad, pa nisu završili fabriku vode. Pretpostavljam da su i oni znali da je to sve gotovo, pa da ugrabe priliku, posljednju priliku, da i oni nešto kažu. Tačku na ovu priču stavljamo ovim saopštenjem koje je stiglo danas. Dana 23. maja 2018. godine održan je zajednički sastanak predstavnika investitora grada Zrenjanina, banke davaoca kredita i vlade Republike Srbije povodom rešavanja problema početka rada fabrike vode u Zrenjaninu. Svi učesnici sastanka su se složili samo delom rešavanja problema i nastojaće da uz razumevanje i podršku banke omoguće da fabrika u što kraćem roku započne sa probnim radom, a kasnije i sa redovnim poslovanjem. U fazi probnog rada fabrike utvrđivaće se i podešavati svi parametri potrebni za ispravan rad fabrike. Nakon isteka perioda probnog rada, pod uslovom da fabrika ispunjava parametre, realizovaće se kupoprodaja pod uslovima koje u toku probnog rada dogovore investitor i budući kupac. Najoštrije se demantuju sve neistinite informacije da fabrika ima polovnu opremu, da investitor naplaćuje penale od grada, da fabrika nije uspjela da prečisti vodu na način kako je dogovoreno i slične neistine. Grad Zrenjanin nije u fabriku uložio niti jedan dinar, nikakvi penali nisu ni traženi, niti se plaćaju, a oprema je potpuno nova, nabavljena posebno za ovu fabriku od svetski renomiranih proizvođača.